Mene je toliko boleo stomak, znači to je i autobus tucka, i vešnika, znači ja umirem, a ja pritom ne bi trebala da trpim, zato što sam imala šrizu kad sam bila mala i znači stvarno to ne mogu više od ovog tuckanja, ja sam se ovako podigla i ja sam ovako do Beograda na rukama se držala, pošto me je toliko bolelo i kad sam došla, kad sam ja istrčala, pritom nisam znala da ima na dolaznom peronu već, nego sam trčala na onaj odlazni. Znači, ja ovako idem, Ognjen mi nosi torbu, guram i fazon da idem još brže, jer ja umirem. I dolazim tamo i nema žene koja prodaje žetone. Ja kao, razumeš, i Ognjen kao kreće da lupa i ona viče, pišam, imam ja dušu. Ako nisam sad, neću nikad. Ovi kao, čekaj, pišam.